Nešo, dobar dan. Dobar dan, Nešo. Ovde u Pirotu je sunčano, ali za popodne kažu da će biti oblaka. Pretpostavljam da vi u Grčkoj na Sitoniji imate dobro vreme. Vreme je odlično, temperatura jeste visoka, 32-33 stepena, ali zbog klime ovde ne osjeća se velika vrućina, vrlo je prijatno. Ja sam juče bio na granici, pa ajde da krenemo tako. Kad ste krenuli za Bugarsku, odnosno Grčku, kakva je atmosfera bila, da li ste imali gužvu? Pre desetak dana ja sam došao ovde, dakle ono posle izbora, i tada su bile velike gužve na granici, ali Bugari su bili jako organizovani, tako da smo prošli za manje od sat vremena, a grčka granica, boga mi, dva do tri sata smo čekali. Da se zadržimo na bugarskoj granici, ja sam juče bio tamo i video sam kolonu, popunjavaju se neki papiri, šta je to? Da, dok se čeka u koloni, podele anketu, gde se popuni ime, prezime, broj pasoša i tako mesto gde se ide, znači dakle neki osnovni podaci. To isto su radili Grci, samo što su oni sami popunjavali na šalteru. Znači da ostaviš podatke, telefon, mesto gde ideš, ime, prezime i tako dalje, upišu broj pasoša. E, sada je promenjeno s obzirom da se najavljuje 48 sati ranije i očitaju ovaj QR kod i brže se sada prolazi grčka granica, brže se sada. Znači sada kolona i dalje po 2-3 km, ali prođe se za jedno 2 sata. Dobro, žuriš, ajmo prvo kroz Bugarsku, da li je sve bilo u redu? Sve je bilo u redu, znači ja nisam primetio da su bilo koga testirali, s obzirom da se preko medija javlja da nasilnično testiraju pojedine turiste, ja nisam video da su nisu nekoga testirali. Znači, bilo je tu kolona pre mene, čekao sam, boga mi, više od sat vremena i nisam video da su nekog izbajali. Dakle, nema tog testiranja, bar ja nisam primetio. Ovo govoriš za grčku granicu? Govorim za grčku granicu, da. Bugarska već tu ništa... Obično znamo da je bugarsko-grčka granica usko grlo. Malo pre si mi rekao da Nemanja, tvoj sin, treba da dođe i da je zaglavio u gužvi. Pa zato što oni imaju samo one dva mesta gde se vrši carina, faktički dokumentacija proverava, tako da ovi Bugari i Grci i Rumuni i tako dalje iz Evropske unije, oni prolaze brže dosta, ali naše vozilo potrebno je bar 5 minuta i dovoljno je vi da imate 50 vozila iz Srbije, to je već znači 200-250 minuta, dakle čekanje. Dakle, nisu baš najbolje organizovani, jednostavno kao što je bilo i ranijih godina, gde nije bio takav pritisak, a sada je pritisak zato što ne radi makedonski prelaz. Inače, kad on bude to radio, za nas nikakvih problema nema na ovom prelazu. Moje iskustvo kaže... Moje iskustvo... Sada se prođe za par sati, nije strašno, čeka se malo, nije strašno. Nije strašno. Moje iskustvo kaže da nikako ne treba za vikend ulaziti u Grčku. Da, za vikend je katastrofa. Tu su, znači, dosta onda idu i Bugari i Grci, pojačan je priliv, znači, tako da je za vikend baš velika gužva. E, dobro, ti si na Sitoniji, sticam okolnosti, si u mestu gde nema toliko gužve. Kakva je situacija na plaži, ima li neke discipline, kontrole? Gledajte, ovde na Sitoniji, ja sam bio juče i u Marmarisu, ovde sam inače u Doroniju, plaža je jako velika, tako da i ono u top sezoni nije baš da su jedan do drugog suncobrani, a sada pogotovo razlika je od ranijih godina što stvarno ima znatno manje turista. Znači, kapaciteti sigurno nisu ni 5% ovde iskorišćeni, u Toroniju, u hoteli, sve je to prazno. Ono što ima na plaži, to su Grci uglavnom, Grci koji imaju ovde svoje apartmane ili su došli, vikendom ima više ovde na plaži. Znači, razmak najmanje 10 metara između suncobrana, to niko ne traži. Jednostavno ima mesta, pa su se tako ljudi rasporedili. Ono što mogu da primetim, niko ne nosi maske ovde, znači, osim kasira i prodavaca, i možda po neko od turista stavi masku, ali to je vrlo redno. Znači, na ulici apsolutno niko, na plaži niko, nikakvih mera dezinfekcije, nema da policajaca ili nekih drugih koji te upozoravaju na nešto, apsolutno toga nema. Znači,
Razlika je samo što ima mnogo manje ljudi nego prethodnih godina. Druge razlike nema.